Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Danas ću da vam pokažem jedan recept za jednu pitu. Mi je u kući zovemo lažna pita, zato što ja kad nemam puno vremena ili kad me mrzi da razlačim kore, ja kupim gotove kore i napravim pitu od gotovih kora koja je veoma slična domaćoj. Ostanite do kraja na mome kanalu da vidite način pripreme i šta vam je sve potrebno od sastojaka. Napravit ćemo primaz za ove kore, treba će vam 3 cela jajeta, što u jednu dublju činiju ubacite, znači 3 cela jajeta. Tu ćete dodati još jednu čašu kisele vode, znači mera je 2 deci, jednu čašu jogurta, pola čaše ulja i treba će vam 3 pune kašike pšeničnog griza. Sve to lepo sjedinite i umutite i to će biti primaz za kore. Kore odvojite po 3 komada, znači fil prospite po jednoj i lepo razmažite svugde, znači po celoj površini. Nemojte štediti ovaj fil, znači slobodno nalijte lepo. Kada premažete, uzmete drugu koru, nju blago nagužvate i stavite uz ivicu i tako isto uradite i sa drugom korom. Opet uzmete malo fila, poprskate ove kore nagužvane i po njima prospete sir. Znači treba će vam oko pola kilograma sira za ovu pitu. Sir rasporedite po želji. Ovaj primaz možete malo posoliti ukoliko sir nije slan, a ukoliko je slan nemojte preterivati da ne bi bilo preslano. Savite ivice i zamotate u rolat. Ovako pripremljen rolat stavite u podmazan pleh koji ste znači premazali dno i zidove sa uljem. Rjernu uključite na 200 stepeni da se zagreva i postupak ponovite dokle god imate kore. Ovako pripremljene rolate premažite još ostatkom fila, ostaće vam sigurno. I vidjet ćete, ovaj recept je veoma praktičan, znači kad nemate baš puno vremena, a želite neku ukusnu pitu, sličnu domaćoj, vi isprobajte obavezno ovaj recept. Ovako pripremljeno nosite u rjernu do zlatno-žute boje, znači nekih 20 do 30 minuta da se peče. Ova pita se pekla nekih između 20 i 25 minuta, vi vašu pecite u zavisnosti od vaše rjerne. Nadam se da ćete rado isprobati i ovaj recept i do nekog novog viđenja i video recepta. Sve vas puno voli, pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!